Mi smo na mestu na kojem se nalazi portal u drugu dimenziju, a to je putokaz ka velikom mokrom lugu. Od ove tačke prestaje kanalizaciona mreža i civilizacijske tekovine, a počinje prigradsko naselje bogate istorije, ali siromašne infrastrukture. Zbog toga je danas moj gost Trash Turizam, Instagram stranica sa jako zanimljivim objavama. I u stvari ja sam danas domaćin i treba da mu pokažem neke znamenitosti mokrog luga. Ono što mu sigurno neću pokazati je kanalizacija jer je nemamo. Imaš neko pitanje za mene sad? Zašto je mokri lug mokar? E, odlično pitanje. Prvo pitanje. Mokar je zato što leži na podzemnim vodama, na Mokrološkom potoku. Ima tri izvora, a nema kanalizaciju, nema nikakvu vrstu odvoda sve te silne vode. Tako da kad god dođeš u mokri lug, uvek ima neke vode po ulici.